Da li je isto reći ciganin ili rom? Nije šta. Od kada su Romi u Požegi, kakav je njihov položaj, ko ili šta je Bibija, pitali su jesenas volonteri Centra za mlade Rome u Požegi svoje sugrađane u filmu Šta znaš o meni, a onda se i predstavili drugim filmom Ja, Bojan. Idem u četvrti razred medicinske škole u Užicu i planiram da upišem fakultet. Ova priča Ja, Bojan razbija te neke predrasude koje imaju građani Srbije, i da su Romi na ulici, da su neškolovani, nepismeni, da kradu. Mi ne želimo to i mislim da smo na jako dobrom putu. I nakon druge nagrade ministarstva i delegacije Evropske unije za filmove, aktivisti CEMRUP-a su otišli korak dalje, među prvima u Srbiji, u Požeškoj skupštini. Pa meni kao odbornici je jako drago što je u prvoj godini mog mandata usvojen lokalni akcioni plan za unapređenje položaja Roma koji će predstavljati vizuru našeg daljeg rada. Romska zajednica nije marginalizowana u opštini Požega, ali svakako situacija se uvek može popraviti, na kraju krajeva zato i jesmo tu. Osnovni segmenti jesu da se unapredi obrazovna struktura Roma, znači doškolovavanje, a samim tim da se obezbedi poboljšanje njihovog materijalnog položaja. Svesrdnu podršku požeški volonteri imaju od sugrađana iz foruma civilne akcije, u čijem prostoru se inače i okupljaju, a s kojima trenutno rade na projektu Zajedno do napretka u 8 gradova centralne Srbije. Cilj same te priče je da u mestima gde postoje velika koncentracija Roma, ali i u ovim mestima gde ih ima veoma malo, pošto oni uglavnom svi obilaze ta mesta gde ima malo Roma, da formiramo grupu ljudi koja će se boriti sama za svoja prava. Uz aktivnosti na formiranju romske mreže, kažu, uveliko su u toku i pripreme za obeležavanje Bibije, koja se slavi poslednjeg petka u martu, čiju proslavu ne planiraju samo u romskom naselju, već sa sugrađanima u više gradskih ustanova.